Sasvim sam sigurna da ćete i ovoga puta uživati u još jednom izdanju Estradnih vesti. Još jedno priznanje otišlo je u ruke Nedi Ukraden. U prilogu koji sledi saznajte za koji je vanvremenski hit Neda dobila ovoga puta nagradu. Zora je sva iz oka kanula, zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez te. Neda Ukraden dobila je još jedno značajno priznanje u svojoj karijeri. Na Ohrid Festu dobila je priznanje za bezvremenski hit za pesmu Zora je svanula. Neda, elegantno obučena, izazvala je veliko oduševljenje publike kada je izašla na scenu. Zaista sam presrećna. Ne postoji nagrada koju nisam dobila u svojoj bogatoj karijeri. Ali kada dobijate priznanje da imate pesmu koja je bezvremenski hit, zaista sam presrećna. Ne postoji nagrada koju nisam dobila u svojoj bogatoj karijeri. Ali kada dobijete priznanje da imate pesmu koja je bezvremenski hit, zaista ne možete da ne budete srećni. I ne krijem emocije koje su prisutne i da su mi oči bile pune suza. Ali veliko hvala mojoj publici, istakla je Neda Ukraden. Ekipa DM Sat televizije od srca čestita Nedi na nagradi. Svim gledateljima televizije DM Sat, puno poljubaca od Nede Ukraden. Na radost svoje publike, Dragan Kojić-Keba nedavno je predstavio novu pesmu pod nazivom Sarajevo. Sarajevo, Sarajevo. Dragan Kojić-Keba nastupio je u revijalnom delu na muzičkom festivalu na Iliđi. Tom prilikom Keba je otpevao svoju novu pesmu pod nazivom Sarajevo. I ovoga puta Keba nije krio oduševljenje što je baš na ovom festivalu predstavio novu pesmu. Prvi put sam bio na Iliđi 1989. godine i bilo je vrlo uspešno kada sam predstavio pesmu Plavo oko plakalo je. Naviru lepe uspomene na taj period. Hvala Bogu i narodu što ovaj festival i dalje postoji. Od srca sam prihvatio učešće na ovogodišnjem festivalu, jer je to jedini festival koji je opstao još od stare Jugoslavije. I na najbolji mogući način čuva i poštuje narodnu pesmu. A mi verujemo da će i Kebina pesma Sarajevo trajati isto onoliko decenija kao i njegov veliki hit koji je predstavio upravo na Iliđi 1989. godine. Sarajevo, Sarajevo. Pozdrav za DM Sat.
Pratili ste još jedne estradne vesti. Mi se svakako vidimo već sutra u dobro poznatim terminima. A do tada znate već i sami. Nemojte menjati vaše navike i ostanite uz dobru muziku DM Sat televizije.